Iako su mnogi svojim donacijama doprineli da Niš dobije najsavremeniji zdravstveni objekat, u kardiohirošku i transplantacionu kliniku pokloni i dalje stižu. Novi kompjuteri potrebni su stručnom osoblju za arhiviranje medicinske dokumentacije, tako da je, kažu lekari, procena darodavaca bila dobra. I ja kao rođeni Nišlija posebno sam srećan da u našem gradu ovakav objekat je najzad, postoji, a sve to svrha za dobrobit građana naših i da se nivo zdravlja poveća kako građana Niša, tako i cele jugoistočne Srbije. Nadamo se da će biti od velike koristi i građanima opštine Panteleja i građanima Niša, pre svega osoblju koje će raditi i davati doprinos i usluge građanima Niša. Izgradnja objekta površine 2360 kvadratnih metara trajala je 4 godine. Svi oni koji su u tome učestvovali svojim prilozima ili poklonima dobit će posebnu zahvalnost. Moram da kažem da imamo jako mnogo donatora i mi ovde sve naše donatore ćemo na neki način ovekovečiti, pravimo jednu tablu koju ćemo istaći u ponedeljak da se vidi ko je sve pomogao i donirao ovaj objekat. Pored toga što će medicinsko osoblje biti opremljeno najsavremenijom računarskom opremom, ova klinika i svojim pacijentima obezbediće najnovije tablet računare i besplatan internet.